Danas smo u Tigrovom naselju, asfaltira se poprečna ulica, i to je Takovska ulica, i dva kraka, i to jeste bio jedan od prioritetnih zahteva Saveta mesne zajednice, odnosno naših sugrađana koji žive na ovom prostoru, zato što je jedna od tih ulica bila u lošem stanju i bio je problem kada padne kiša, punila se vodom. Tako da evo, odgovorili smo zahtevima i ovo je nastavak građevinske sezone, da tako kažem, a podsjetiću vas da smo otpočeli građevinsku sezonu marta meseca kada je u ovom naselju, kada je asfaltiran krak ulice Kragujevački oktobar prema ulici Nišavski odred. To je odlično odrađen posao, ta ulica je sada stvarno kao pista i tada je to asfaltirano je oko 350 metara, a vrednost investicije je bila 6 miliona dinara. Ovde se asfaltira ta poprečna i dva kraka ove ulice, ovaj krak vodi prema dečjem igralištu, dužine oko 200 metara, a vrednost investicije oko 4,5 miliona dinara. Želim da kažem da kada smo počeli sa pripremom ove ulice, da je već bilo reakcije ljudi koji žive ovde, navodno da je ulica po urbanističkom planu mnogo šira, da sada se širina praktično smanjila i na zahtev, znači, ovih naših sugrađana koji žive ovde, gradska uprava Pirot je izdala nalog za geodetsko snimanje ulice i to je jedini merodavni dokument koji će pokazati da li je došlo do zauzeća od strane privatnih vlasnika kuća i dvorišta. Ukoliko se ispostavi da je to tako, onda će se, jel tako, izdati nalog da se to vrati u prvobitno stanje, tako da želim da ovom prilikom i ovako javno obavestim naše komšije ovde koji su se žalili na širinu ulice da ćemo i to regulisati. Za sada asfaltirat ćemo ovako kakva je ulica, koliko je široka toliko, a ukoliko bude potrebe kasnije će se uraditi revizija.